Arheološka nauka je jedna relativno mlada nauka i možda ne može se meri sa svim tim drugim naukama koje u ovom našem društvu pružaju čitav niz materijalnih mogućnosti, ali pokazalo se da arheologija danas svuda u svetu donosi novac. Prema tome, ono što arheolozi istraže, prezentiraju, više ne treba ništa da mu radite, nego samo da uzmete šamlicu, hoklicu i da kažete navali narode, dođite da vidite šta smo istražili. Prema tome, ja današnju posetu gospodina ministra i prve dame naše zemlje upravo shvatim kao dalji podstrek da nešto radimo na tom planu, a pre svega u stvari da zajednički učestvujemo u jednom velikom događaju koji teče ove godine u našoj zemlji. A to je 1700 godina Milanskog edikta. Jedna od tih manifestacija će biti i na Viminacijumu i to 18. maja. Za 18. maj mi pripremamo tu jednu veliku izložbu. Ja se nadam da će ona kasnije obići svet, da će to videti sve velike varoši po svetu, a onda ćemo, ja se nadam, u večernjim časovima da se družimo u jednoj sjajnoj operi u Aidi, u jednom rimskom amfiteatru i da onda svi koji dođu te godine i tog dana na Viminacijumu kažu pa možda ovi Srbi nisu ni tako loši kao što ih mnogi predstavljaju.